Momci, dobro večer. Dobro večer. Došli, da ste vedri. Da probamo da Dragan sam radi emisiju. Isisit ćemo ovde. Paži, bre. Jednom da mi priznamo da mu nije lako. Pa što kaže, moja baba krivo sedi, ali pravo besedi. Jaja. Čak su i na prodaju, tako, ako hoćete da uštedite neke pare... Ne mogu da garantujem za tačnost ovoga. Igre sudbine. S druge strane, on nađe sebi neku utehu. Samo voditelji mogu da budu budale. Tako je. 4,5 muškarca, subotom, od 21.30. Samo na Blitz televiziji.